Zato znam i zato sam provjela. Ti čim si ga videla, tebi nije bilo dobro. Pa tako je, danas sam pričala sa Slađom. Ti htela da kažeš, ne htela, prosto je bilo odmah evidentno šta će da bude. Pa malo sam ja, kad su me pitali, ja sam malo negirala, ma kakvima, znam ja šta radim, a nije. Dobro, nisi ti jedina, znaš ti dobro ove zauzete isto što su dolazile, pa ono, kakav je frajer, ali dobro to. Da, i onda, ne znam, pred žurku sam mu dala novac, posle otišla u kazino i tu sam videla da je ona to... Dobro, znamo šta je bilo sve, palačinka i ovo i ono. Da li ti se, Anđelo, sviđa? Da. Kad sam pitala maturu da li moguće zaljubila na prvi pogled, ona misli da... Pa nisam, to nije slučaj. Nisam se zaljubila. Nego? Sviđa mi se kako izgleda, kako se ponaša. Mislim, nisam ja njega sad upoznala nešto previše da bi rekla, ej, odlepila sam skroz za njim. Mogu da ti ga i češkaš i zarade i sklanjaš dlaku, pa šta ono kad sklanjaš dlaku, pa... Moram da ga upoznam, da bi rekla sad nešto više. Sve vidim. Ali, eto, neke osobe mi pune glavu tako po kući da on to sve radi iz inata, da je ušao sa namerom. I sad ja ne znam da li da verujem ovoj strani ili onoj. Mislim, ja hoću da verujem sebi da je on iskren, da nije došao sa tom namerom. Ali opet kad dođe Munja ili tako neko da mi kaže to radi iz inata Jovani, onda ja malo razmišljam o tome. Sad mi se sera. Da. Tako da imam tu neku rezervu. Čekajte, ljudi. Bože, matora, Anita, ovako, stoji što se vašeg ovog trougla, ako tako mogu ga nazovem uopšte, tiče, tu reč inat sa svačije, svako može da se prepiše i da se stavi znak pitanja. Mnogi kažu, tačnije mnogi, određeni kažu da ti sad si namerno se uhvatila za Anđela da bi matora poludela i da bi videla u stvari koliko te voli, da bi ti dala šansu. To je ona rekla, izvini, molim te, to je ona rekla da kada je bila najgora prema meni, kad se ponašala, znate situaciju sa Bilalom. Da. Ona je namerno radila kad je došla da namesti da bude vođa. Jel veruješ u to? Ona je tu. Jel radi ovo da bi te vratila? Ne verujem. Radi to zato što je videla feedback, da nije videla feedback i to. Ne verujem, ali mi nije jasno što je u petak ljubomorisala na Lady Di. Aha. A i ništa se konkretno još nije desilo između njih, zato je to sumnjivo. Ne, nego samo mi nije jasno što ljubomoriš ako se skroz oladjela. Ne ljubomoriš, ja sam rekla Darku na intervju da sam ja svesna sebe, baš mi je postavio isto pitanje, da sam ja svesna sebe. Samo sam rekla da mislim da je jako pokvarena u tako nekim situacijama, to je ono što mi smeta. Ovako fizički ili da osjećam neku pretnju od neke devojke, ne, jer sam svesna sebe, tako da nikad ne može da mi bude pretnju. Mi kažu da li ti teraš inat, Matoroj? Kurva veća od tebe. Dobro, tebi jesam, neko me nisam. Ne, ne, najče da mi nisi, da si me varila, sve uradila da mi ne budeš kurva. Dobro, neka ti budem. Ne, najbolja si žena i majka na svetu. Neka budem kako ti kažeš. Za primjer. Okej. Ti normalno? Nekome ću biti. Pa kome ćeš biti? Pa nekome. Kome bude zavolio i koga ja budem zavolio. E, tako je! Tako reci! To reci! Tako reci! Što ćutiš? Tako reci! Reci, ajde! Šta? Pa reci da me nisi zavolila. Zavolila sam ja tebe. Pa nemoj, sad si rekla bit ću nekome koga budem zavolila. Kada budem nekada nekog zavolila. Aha! A prema meni nisi bila, a volela si me. Volela sam te. Volela si me? Jesam. A što si bila onda takva prema meni? Što nisi bila dobra prema meni? Bila sam dobra prema meni. Bila si dobra prema meni? I te kako? Kako? Ajde reci. Kako si bila dobra? U svakom trenutku sam bila dobra prema tebi. U svakom trenutku? I na svadbi, i posle svadbe, i sve. Dok se nije desilo, to ja sam bila prema tebi... Da. Da. Ali onda si me, kad si videla kako sam ja dobra prema tebi napolju i kad smo napravile svadbu i kad sam bila najbolja prema tebi, ti si tad osetila potrebu da me varaš i praviš budalom javno. I ovde i napolju. Ti shvataš šta pričaš? Ti si sad dala direktno odgovor da ti mene nikad nisi volala. Okej, ti možda misliš tako. Evo ja te pitam, ajde sad kad već pričaš, pričaj iskreno. Kaži lepo, nisam te volela, bila sam s tobom, zajebala sam se. Ja ne želim da kažem ono što ti želiš da čuješ. Ne, ne, ja te pitam, pa pričam, evo kaži šta ti misliš. Pa ne želim da pričam. Kaži, ne želim, a što ne želiš da pričaš? Pa ne želim, kad ja budem htjela pričam, pričat ću. Aha. A što si onda rekla da kad sam ja bila najgora prema tebi, ti si, da sam ja tada poklekla i da sam ti oprostila sve? Kako? Što si rekla kad si ti bila najgora prema meni, da sam ja tebi poklekla i oprostila sve i da ćeš sad ti malo da promeniš proču? Što si to rekla? Nije, tačno. Ne znam sa kime sam pričala. Ja znam s kim si pričala, nebitno, reci. Sa Nemanjom sam pričala. Nisi pričala s Nemanjom, aj dalje. Što si to rekla? A šta sad malo kao hoćeš da spinuješ priču, malo kao Munja i ovi ti kao pune glava?
Pa juče mi je dečko rekao na garnituri. Evo da ti nema Munje i njega. Ma Munja se najviše iskomplicira kad je Anđelo ušao. Šta si ti meni rekla kad smo mi pričali o toj situaciji? Anđelo? Šta si mi rekla kad smo pričali o Anđeli sad? Rekla sam sve najgore. Ivana, njoj Munja puni glavu, a ona je imala najgore mišljenje o Sanji i Anđelu. Najgore. Ali je bitno da je Munja puni glavu. Ali ja koliko znam, sad sam pitala, mislim sad, juče sam pitala Anđela da li on bio sa Sanjom u trenutku kada su njih dve bile zajedno. Kaže ne. Ne, Anđelo nije bio u tom trenutku zajedno. Ja i Anđelo smo se družili. Ja sam saznala ovde da su oni nešto imali napolje i sad trebam da ti objašnjavam ono što sam ti već pričala. Šta ti si Anđela pitala, a ja ti ispričala sve. Slušaj, ironiju života, ja ispričala sve kako je, šta je išlo, a ona pitala Anđela. Ti mene zajebavaš, ja ti ispričala sve kako je bilo. Ne, rekla si mi da te Sanja, u stvari da ti je on drug sa kojim te Sanja prevarila. Ja sam tebi rekla. To nije prevara, ona nije bila sa tobom. Ja sam saznala ovde kad je bila Jovana Misica, ispričala sam ti cijelu priču. Kako je bilo za bioskop, pa da su se ovde družili, pa da su to krili od mene, pa da su posle ušli u vezu, da se Anđelo pokajao, da sam uprostila. Ne, pričala si mi za MC Alex da iskoristio priliku da ode kod nje u krevet. Da me pljuje, da, to sam ti rekla. Šta sad ti sad hoćeš meni kao nešto da baciš kao nekog rovca nešto, kao sad ne. Da se nešto tu mi... Ne, ali žena, ja sad ti mi pričala u detalje sve i mnoge druge stvari koje ja ti kažem, Ivana, doći će trenutak kad će ova tamo smećarka da sve najgore priča o meni. Samo da bi u nečijim očima bila najbolja. Doći će trenutak kad neće birati sredstva, kad će sve reći. Ja to znam. Ja se prebojavaš to? Ne prebojavam se. Ja dočekam da vidim kakva će još da ispadne prema meni. Jedva čekam. A ovo što priča ona sada, to pune mi glavu, jo, no nema veze s vezom. A koliko dugo niste bili ti i Sanja zajedno kada je Anđelo ušao u vezu s njom? E, ja prošlo je par godina. Ne, ovako, slušaj me, to nije istina. Ja sam sa Anđelom pričala, to je bilo u zadruzi četiri. Ja i Sanja smo se viđali. Ja i Sanja smo pred ulazak u zadrugu, faktički samo što se nismo pomirile, to zna Žana. Ja sam sa Žanom bila, Sanja imala udes, ja sam bila tu za nju, sve. Ja sam ušla ovde, znate, svi priču, smuvala se s Monikom, kako je bila cela priča, celo ono, sve. Znači, pre zadruge četiri ti i Sanja ste bile opet u nekom ljubavnom odnosu. Pa, brate, volele smo se, nismo mogli da pređemo preko toga, ali da, znači, non stop, pogotovo od njenog udesa. Žana zna koliko sam patila, zna celu situaciju, bez obzira na sve, prisustvovala je situaciji, ljubomorisanju, sve, neću se vraćam, nije sad tema Sanja. Da. Razumeš, ali hoću da ti kažem da tu ljubav nije prestala. Mi smo bile svesne da tu nema pomirenja i svega. Tačnije, poslednja poruka pred ulazak je bilo da ja nisam ušla ovde, sigurno bi opet probali. Eto, ali nebitno, i to je završena priča i sve, ali on je bio upućen i sve, onda sam ja saznala, mene je više zabolelo to što ja nisam znala da su se već videli napolju i to nego ta priča, ali nebitno, ja sam Anđelu prešla preko toga, mi smo to ispeglali, sve to je sad nebitna priča. Nego sam ja njoj to u detalje ispričala. I ona se sad pravi luda i kao pita njega. Kao ti si meni rekla kao ovo. Ona mene preštipala za ruku, ona meni nije dala da je ovako držem za ruku. Ako je ovako okrenem ruku, ako je Sanja na tetovaži, ona mene štipa. Morala sam ovako ruku da držim. Čemu pričaš ti? Napušavala ovde Sanju prvi dan, ona rekla, ej bre, izvini Ivana, moram da ustanem, neću više da ćutim. Ne, ne, samo ti pričaj, kako misliš? Neću više da ćutim, da neko mi cvrkoće, da ovo, da mene neko ponižava i priča i da me pecka. Ovo me zajebavaš. Ok, Anđelo, dobroveče. Ajde da čujemo i tebe. Da se ovo sad ne pretvori u svako svoje